Program Pokrenimo našu decu biće namenjen učenicima osnovnih škola od 1. do 4. razreda. Po tom programu učenici će sa svojim učiteljima svakodnevno vežbati po 15 minuta prema raznovrsnim modelima vežbi. Istina, mnogi učitelji već redovno vežbaju sa svojim đacima, bez obzira na časove fizičkog vaspitanja. Djeca uzrasta od 1. do 4. razreda imaju 3 časa nedeljno, što je sasvim dovoljno pored njihovih aktivnosti. Bilo koji vid dodatne aktivnosti bi im dao samo podsticaj za dalji rad, za neki sticali bi navike za u buduće. Znači, kakav im je život sada, kako ih naučimo sada da žive, tako će nastaviti i dalje. Profesori fizičkog kažu da se u najranijem uzrastu školske dece nažalost otkrivaju ne samo deformiteti, već i bolesti kao posledica male fizičke aktivnosti. Od gojaznosti preko problema sa zglobovima, izračunajte koliko se sedi u toku dana. Znači, mislim da je sedanje najveći problem i da kažemo nedostatak kretanja, pa klopa je svuda oko nas u izobilju i onda imate kardiovaskularne bolesti, one maligne oboljenja i problemi sa zglobovima. Program 15-minutnih vežbi osmisliće Srpski savez profesora fizičkog vaspitanja i sporta. Svako ko radi sa decom reći će da je 15 minuta uvek bolje od 0 minuta i da se za to vreme mogu raditi značajne vežbe. Neke vežbe oblikovanja koje su namenjene da, eto, kažemo, se poradi na pokretljivosti zglobova, da se to malo, kažemo, podmaže, razmrda, suštinski za te zglobne sisteme je ok, i za sve ovo ostalo što ima veze sa radnim sposobnostima treba više i treba, da kažem, u većem obimu i češće. Nastavu fizičkog vaspitanja pa i dodatnih aktivnosti potrebno je konstantno uvoditi u moderne tokove kakve iziskuje savremeni način života, tim pre što su zdravi stilovi života trend u čitavom svetu. Koliko deca rade rado fizično? Pa, priča nakon šarena, sigurno jedno 60% ima problem da dođe da radi neke stvari, ali dobro, opet je sistem je na neki način kriv za to, zato što je program, po mom skromnom mišljenju, od 48. godine, samo se vrti u krug, sve ide dalje, mi to ne obnavljamo. A situacija se menja sad iz minuta u minut, tako da morat ćemo da napravimo neku ozbiljniju reformu, ne znam da smo sposobni za to. Pilot projekat u svim školama krenuće od marta da bi se stekli preduslovi da od naredne školske godine uđe u škole kao obavezne 15-minutne vežbe.